Svaka žena je posebna, ali jedan dan se obeležava kao poseban za žene. 8. mart, međunarodni ili svetski dan žena, čiji je značaj obeležavanja ništa manji i kod nas. Dan kada su žene ustale i suprotstavile se sistemu, dan kada su se žene borile za ravnopravnost žena i muškaraca. A upravo su muškarci ti koji će se danas pokazati na delu, cvećem, poklonom ili jednostavno malim znakom pažnje i pre svega iskazati ljubav i poštovanje, dok su žene te koje upravo sve to i očekuju. Pa ja ono šta sam očekivala sam dobila, tako da sam ja srećna. Smatram da se ljubav i poštovanje ne iskazuje kroz poklone, ali da to je jedan izuzetno divan vid pristupa i načina da se iskaže neka vrsta emocije, tako da smatram da bilo kakav gest uvek lepo i dobro dođe. Pa nekim lepim ponašanjem, cvećem, poklonom, nekim sitnicama, tako. Najbolji način, ja bih rekla, uloviti ženi jednu masažu, pošto je to moj posao. Masažu? Masažu. Cveće ništa? Pa cveće treba poklanjati svaki dan. Svaki dan? Svaki dan. Svaki dan po jedan cvet, 365 dana. Ma da ne mi masaža nije loša svaki dan? Pa nije loša, slažem se. Pa kupimo lepo ruže, tako nešto, ne znam. Cveće? Tako, buket neki. Ne cveće, lijepim riječima i tolerancija. Poklon neki, tako cveće, bombone. Čokolada. I tako dalje. Da. Prodavci cveća danas, ili ponajviše oni ulični prodavci, imaju pune ruke posla, jer za sve neodlučne od njih se očekuje savet za pravi izbor cveća. Zavisi od toga da li uzima za ljubavnicu, da li uzima za ženu, majku, sestru. Od toga zavisi i cena i zavisi da li ide ruža ili ide neko osobno cveće. Pa za koga je najskuplje? Pa za švalerke uvijek bilo. Uvijek bilo najskuplje, da. A najviše koštaju. A najviše košta, najmanje traje. Najmanje traje. Da. Pa, kratko ali slatko, možda bi tako neki. Najbolje rečeno. Pa dobro, koji je odabir za... Ništa, za žene ruže. Za švalerke neki fini gerberi koji su onako teatralni, a da kratko traju. Dobro, taj ne može za žene isto da prođe, mora samo za švalerke. Ne može. A znači samo za švalerke. I imate orhideje za neke drage osobe, tipa sestre, majke, babe, i to je to. Da se pozabavimo i samim istorijatom ovog dana. Prvi dan žena je obeležen 1909. godine u Sjedinjenim Američkim Državama, ali sama ideja o ovom danu je došla mnogo ranije. Prvi protesti žena dogodili su se davne 1857. godine u Njujorku. Žene zaposlene u tekstilnoj industriji su izašle na ulice i javno demonstrirale zbog loših radnih uslova i niskih plata. Jedan od najpoznatijih i najupečatljivijih protesta je bio 1908. godine, kada je 15.000 žena marširalo ulicama Njujorka, zahtevajući bolje plate, kraće radno vreme i pravo glasa. Interesantno je da se prvi dan žena 1909. godine nije održao 8. marta, već 28. februara. Ali sljedeće godine je održana prva međunarodna konferencija žena u Kopenhagenu, gde je odlučeno da se organizuje Međunarodni dan žena, koji se i dan danas obeležava upravo 8. marta.